U čast rođendana predsednika pokreta Snaga Srbije BK Bogoljuba Jakarića u prostorijama Karić fondacije obeležen je taj datum. U prisustvu porodice, najužeg partijskog rukovodstva, članova i simpatizera pokreta, uz šampanjac i zajedničku zdravicu, narodni poslanik Dragomir Jakarić poručio je da se nada da je ovo poslednji rođendan koji njegov brat slavi van zemlje.